totalno drugačije. Šta kažeš ti? Ja uopšte ne mislim totalno drugačije. To je sranje, sranje. Da je katastrofa, sam čin, sam postupak. Jeste, ali tako je kako je. Mislim, to se dešava i u životu. Ne vidim šta je tu nejasno. Ja sam negde verovala stvarno njihovu ljubav. I ono kad smo ušli, uopšte nisam verovala kad je Terza, ne samo u studiju, nego baš u kući, ono neko izlaganje je bilo, pa kad se rasplakao, kad je rekao da tako nešto njemu ne može se desiti, da je došlo zaradi za Milicu dete. Negde nisam mislila, ali definitivno ovo je potvrda da on jeste ženskaroš i da je ovo negde bilo očekivano. Sad ubiti ga nećemo. Ne samo da je on, pazi, šta me iznerviralo, šta bre vi skačete na moje izlaganje, skaču ša i bebice, ko se našao prozvan, majke ti rođene. Pazi, oni se našli prozvan i kaže ša, ne možeš ti to, rekla si ovako, onako, vidi, ja sam podržala vezu, što bi rekao Mića, tako to bude funkcionisalo, ako ne bude, ja ću to komentarisati drugačije. Ali on je svoj život stavio na kocku i glavu na panj, mislim, šta sad ja tu treba da radim? I stvar je završena, tu promene nema. Ovo je finalna situacija, gotovo je. Mislim, to je što je. I šta sad treba da uradim? Čak i Sofija, ono kako je meni delovala, vidjet ćemo u hodu. Mislim, šta god da se desi, kako ljudi prognoziraju. Ogovarajte po kući i kažu da čak i prema njoj spuštaš negde loptu i menjaš stav. Da li iskreno ili prividno, to ćeš mi ti reći. Ali u početku si pričala da je ozbiljno onako i da je zmija i da je namazano i da je onako vrlo lukava i podla, a sada kao pa ona meni ništa nije uradila, interesantna je i prijatna. E pa nije, Darko, tačno. Ja sam sinoć na nominacijama lepo rekla. Objasnila i rekla. I da je zmija, i da je beskrupulozna, i da bi gazila preko mrtvih grucija. Kako podržavaš vezu svog drugara Terze kog voliš sa beskrupuloznom zmijom? Pa da ti kažem nešto, tu popravke nema. Tu povratka nema. Oni su se zatreskali, on se zatreskao. Jel su se oni zatreskali ili se on zatreskao? Ja mislim da su oboje. Ja mislim da su oboje. Eto, volim da čujem stav i negde argumente zato što mnogi kažu da je on odlepio od nju boliju. Ne mislim ja tako. Znaš zbog čega? Zato što sam ja isto tako komentarisala Mionu. Baš sam nešto razmišljala i negde sam ih poredila. Ne možda kažeš sada nema Miona emocija za Ša, potvrdila je da je ostala sa njim, tralala, sad mi možemo da otvorimo agenciju za vidovnjaštvo. Za SIS. Jeste, pa da kažemo sad, evo sad čeka drugi hit, pa sedmi hit i tako dalje. Jebi ga, demantovala mi jeste. Ona jeste hladna, zadržala je taj neki svoj stav. Mislim da možda i ova devojka radi isto. Nisu svi kao ja što bi se palili, skakali, pravili zvezdu i salto. Znaš, ja takve tipove uvek njuškam. I onako treba mi vremena da izanaliziram. Ona je devojka, okej. Ja mislim da ona ima emocije za Terzu, da tu nema neke razlike, međutim, mislim da se ona nekako onako drži, da je svesna da će, da je rešetaju svi. Šta imam tu da ne podržim? Njegov izbor, njegova stvar, njegov život. Evo, došlo je do promene kreveta. Keti se preselila u Terzin krevet, Terza prelazi u Sofijin krevet. Znači, ovde popravke i rikverca nema. Da ga pljujem, vređam svaki dan, prosto je bez veze. Znamo svi da onaj odnos negde nije valjao. Mislili smo svi kad je došlo do trudnoće da će biti potpuno drugačije. On je spustio loptu, stvarno je bio divan prema Milici. Ali ovo je definitivno on. Znaš, ovo je on. Pričala si malo drugačije i negde zgražavala si se dok se o ovome nije još pričalo javno za stolom, nego kada si ti u više navrata sa Ane ili konkretno, sećam se, u pubu pričala o ovoj temi. Gledaj, jesam zato što više me je tu bunilo i ona mi je bila sve vreme odvratnija u toj situaciji zato što sam videla da ona se ne povlači. Znaš, kada su mi već prvi put, čini mi se da je bilo ono Pinkovih 30 godina, rođendan, tog dana je bila proslava, i meni je neko tada... Ne znam koji to dan, pošto smo mi slavili svakog dana, mesec dana. Da, ne znam, to je bio neki dan za nas ovde. I meni je tada neko rekao, obrati pažnju, kao vidi šta, kako, onda sam ja počela promatram i stvarno sam videla da se oni ozbiljno gledaju. Iako se šuškalo, to nisam upratila. I iskreno ti kažem, ona mi je bila odvratnija. Jer ja kao žensko, nema šanse, ne znam šta da je Alen Delon da bi se upustila u nešto, a da znam da on ima neku trudnu ženu, verenicu, nevenčanu suprugu, šta god, negde, napolju ili
mislim, da li u reality ili napolje, ista je situacija. On bi ovo sve isto uradio. On je definitivno pokušao da pomiri, verovatno, na šta? Da li ti stvarno gutaš to kao, kao pokušaj opravdanja? Ne, on opravdanja nema. Za njega opravdanja nema. Nego da li ti prosiš devojku koja čeka tvoje dete da bi ti odobrovolio svog oca? Ne, ne mislim da je on to uradio. Ja mislim da je on sve mislio 6-1. Znaš, mislim da je njih, to sam zaboravila da kažem u petak tebi, a mislim da je njih takođe poneo onaj moment. Setimo se, mesec dana nisu bili zajedno. Ona je pokušavala se pomiri s Terzom, on je hteo. Govorio je da se ohladio, onako gomila nekih negativnih stvari, do saznanja da je ona u drugom stanju. E, tu se situacija menja. Međutim, mislim da su oni tu nekako dobili oboje, a posebno on krila u smislu prva beba zadruge, jel te, pa prva Pinkova beba, pa da su oni tu negde videli neki hajp. Pa neću da rađam bebu zbog, zbog hajpa i zbog Pinka i pa zbog Milica, Elite, nego zbog sebe da, i zbog tebe koja nosiš to bebu. Sve stoji, ali mislim da je ovde situacija malo drugačija. Mm-hmm. Znaš, mislim da su oni nezreli, mislim da je on nezreo, mislim da je on Švalerković. Ne mislim i dalje da je to zatvoren prostor i da, pazi, ovo bi bila fatalna privlačnost. Ja to, evo, za moje godine ne poznajem nikoga ko je nekog sreo i počele da cvrkuću ptičice i venčali se i živjeli zajedno do smrti. A ova situacija bi bila ta, realno. Mislim da je on samoživ, to sam i rekla, i za nju i za njega. A što kažete da to što on, on je već ona što je obelodanila, planiraju letovanje, da idu u Tursku odmah posle Elite, a hipotetički sve i da ostanu do kraja Elite zajedno i kada izađu, zar on ne bi trebalo da trči kod deteta, da ga vidi i da boravi sa detetom koji će u tom trenutku, Bože zdravlje, imati 6 meseci? Na šta, ono, to je izjava bila van pameti. Ali stvarno van pameti, to dokazuje da ona uopšte nije svesna svoje nesvesti, to dokazuje da ona jeste beskrupulozna. Taj tip žene koja puca na svoj cilj bez ikakve zadrške. S jedne strane, kažem ti, ja mislim da je ona povukla ručno, on ne bi imao izbor. Ali ona nije htela da povuče ručno. Znaš, i u toj situaciji, ajde da kažeš, muško razmišlja sa dve glave, ali žensko vrlo svesno zna šta radi i u što ulazi. Tako da, ona je meni tu mnogo rizičnija. Ali ne mogu da kažem da ne vidim da ima emocije i mislim da je tvrda, kruta, da je onako balvanasta, ali to stvarno mislim, nema sad tu šta. Mi u julu odosmo kući, ako da Bog da ostanemo do kraja, on će da vidi šta će kad izađe u stvarni svet, kada ga dočeka sve to nešto napolju. Ne mislim, ja mislim da je to porodica i tako dalje izgovor, ali mislim da je Mića bio u pravu kad je na nominacijama rekao da, da je možda njih spojilo i to podneblje i te neke sudbine. Znaš, nekako su ti ljudi usko povezani. Vidiš kako se i ona sa Dačom zbližila i kako je s njim najbolja. Svega tu ima pomalo, ali fakat on je Švaler. Mislim ja da fakat znam, poznavajući tebe za to ovo vreme koliko se znamo, da ti da si na miličnom mestu i da ti se to desilo, ti bi zapalila nju, njega, njegovu kuću i familiju. Ja bih sve poubijala. Ja bih ovde skočila iz padobrana paraglajdera. Sigurno bi našla način da ovde uskočim nekako i da ih pojedem. I da ovako izvučem kičmu kao kod ribe. Opet ste se kačili ti pirat ove nedelje, tokom one ankete, unošenje u facu i tako dalje. Da li si ljubomorna i dalje na njegove ljubavne izbore i poduhvate ili šta je postavio? Jesam strašno, ne znam da li je to primećeno, ali tokom emisije ja sam bila ispred, pušila cigaru, on je prošao pa me nešto šušnuo, znaš, ono kao nešto me smuljo pa se kao češnuo. A tebi se loše? Da, onda sam onako skočio mi pritisak odvratan i koliko je težak, ne mogu da se smijaš, Darko, ja njega ne mogu da svarim. Ali ja mislim da je to ono od ljubavi do mržnje. Znaš ono, kad ti neko jutri ili tante, ne možeš da ga svariš, a zapravo počinješ da ga gotiš. Ma kako ne, sad mi reci, ja gotivim i Sonja, majke ti tvoje. Po ljubomora si na njegovu vezu sa Jelenom. Ljubomorna sam na njegove dimije i cipele. Pa ti prozivaš Jelenu, pogledaj kako je frajera našla Jelena, a ti... Realno ništa. Vrlo ozbiljno. Pa zgodan, dečko, lep. Si vidio ti kako on stoji? Kako?
Pa dobro, što? Znači, ne može da... Pa od ovih trapezoida... Pa ja bi tako stajao da sam trenirao i da imam te mišiće. Pa znaš kako, ja morat će ponesi hoklicu da bismo mogli face to face da se svađamo. Ne, svi su odvratni pirata, ne mogu da svarim. Nervira me ozbiljno, on ide na tu provokaciju, si čuo, on će me diskvalifikuje, Lili Hipo. On je dečko tulipa. On je men toliko kakvog ja videla nisam. On je ogavan. Metlurina, ova lažna oliva, ogavna, svi su... Koja je lažna oliva? Pa ova lažna dupe i lažna frizura, kako se zove? Mima? Dobro. Reci mi, ljubomoro si još jednu mladost, ali ništa novo. Šta misliš o Eni? Ena, rekla sam, od samog starta mi se uopšte ne sviđa. Ne znam zašto. Jel deliš mišljenje sa bebicom koji kaže da tu se krije ispod žita mnogo toga, da je ona opasna, da je ušla s nekom taktikom, sa ciljem, a da sve napada i kači se, a i tekako krije svoje neke stvari. Vidiš ovo, živela sa Matejom 3 meseca, ovamo dete u Zemunu, a ne daje brojeve, dopisuje se samo preko Instagrama, živela sa ovima, dete nije upoznala sa njim, ne upoznaje momke sa detetom. Koristi nemački broj, pa priča samo na Vibera, kako se čuješ sa detetom, kaže pa na Viber. Pošto je rekla prvo da nema telefon i nema broj, onda mi je Luka objasnio da ona ima nemački broj, pa onda to ime Jelena Ena, jer je ona potencirala da je Jelena neko kršteno ime kao crkveno, kako je već rekla, onda je objasnio Luka da je na džakovima pisalo Ena ili Mateja. Ma šta piše u ličnoj karti? Pa, u ličnoj karti piše tamo gde je za budžet Jelena, tako da je ona Jelena piše, što bi rekao Lepi Mića i na džakovima kuma i Lepi Mića, pa smo onda Jelena kačala. Nit kuma, nit je lepio, da? Bukvalno, tako da, ne sviđa mi se uopšte. Sad počinjem da sumnjam, to sam ja i rekla, viš kako i Mateja onako se sklanja od mene. Rekla sam šta sam mislila, ne dopada mi se uopšte. To njeno finoća i to reality, to ona nema pojma i to ona nije gledala, onda se služi reality izrazima, vrlo. Onda mislim da ni malo nije mutava, mislim da ima neku pozadinu koja nije slatka i simpatična uopšte. Mislim da je došla ovde prodaje muda za bubrege, da izigrava neku finu damu koja valja neke lažne haljine po Instagramu i od toga živi, a ovamo radi u kockarnici. Ništa nišćim ne ide. Dobro sam upratila priču, sećam se samo kad je Mateo govorio, a i ova Mima lažno dupe, ulazi sad jedna devojka bomba, znači kad uđe i sad ušla ta treća. A šta na tebi nije bomba, već petarda? Daj bre, druže, koja bomba, iskrivila se ko sveti paragraf, ovako stala ona frizura ko Joko Ono, nazad ona mašna neka od kilogram, razumeš? I kao ja sam Ena, sve sam očekivala, samo nisam očekivala da je ona Ena, mislila sam da je neka druga devojka. Pošto je bomba elokventna, znači kad se svađa, a to gori, to sve sam videla osim bilo čega od toga što su rekli, da je takva prelepotica, prezgodna žena, nisam primetila, iskreno ti kažem, ima lepših žena u kući od nje. Ja sam očekivala da ko kad uđe, da, Maja Marinković, da svima padnu kasice, ovo ušla sa onim cvetom, vidi, ispod mire 300 vire. Od tih poštenih mi kurve na red ne možemo da dođemo, tako da mi se uopšte ne dopada... Iskreno da budem, slobodno se smeji Darko, iskreno da budem da svi su mi jako sumnjivi. Jesi vidio kako Matej i Luka skaču? Lukina priča se uopšte ne uklapa. Onda stigne pitanje gledalaca. A si šačkala tu kod Luke, da li je bio sa njom ili nije? E, samo ti kažem, jednog momka kog znamo i Luka i ja sam to ukačila, a ona je tu kao la familija. Druže, šta reš bre ti u La Familiji, sestro slatka, imaš 30 godina, koliko ne mogu na 30? I ona kao, ima neko lažno ime, ne koristi mobilni telefon, zajebana je ko kratko ćebe, a u stvari je toliko fina i ne želim izmeniti zvuku sve najgore. Onda sam primetila na žurci da su je obojice zaustavljali da ne pije, a onda kad se nalizala, onda je tamo dramasera ogovarala Aneli i to na neki ružan način. Mislim da nije mutava, mislim da će biti zabavno, ali mislim da ćemo i onako gaziti Minju Kovašku, jer ne mislim da je ušla nespremna i da ona ima poziv od pre Mateja, od pre trojke. Slušala sam istina, to se jasno vidi u izolaciji kada su ušli u rehab. Aneli si ti pozvao na intervju, ona i Pirat su došli. Imam pravo, iskreno ti kažem, baš da sumnjam da i Mateja, kako je Mali Uroš govorio, isto kao i Pirat imao pik na Aneli.
i da je to sve razbucao pre ulaska Ene. On je tačno znao kad će Ena ući. Rekao je da s njom nije imao nikakav dogovor, onda smo čuli da su se i videli pre ulaska. Džipa ko jarac, vidim, puše mu se uši roka para kad je nešto napadnemo, onda kao vi imate pik na Enu. Ko je meni Ena? No me interesa. Ali s druge strane... Možda si kivna jer te nije izabrala za influencerku koja bi promovisala njen brand, modni i njene haljene. E, pun mi šešir. Influencerki, pa, mislim, modni ne, brendo. Ne, ti imaš jak Instagram, modni... mogli bi da te, na primjer, angažuju neki domovi za stara lica, na primjer, za negu, brigu i to. Ne, mogla bi jedna Čolić da me angažuje, pošto ona najlepša devojka u kući, ona to misli, onim njenim plišanim lizezama, s onim lajsnama u pozamanterije od kamenčića što se kupi pa se našije za 500 dinara. Ne, generalno mi se ne sviđa, ništa mi se ne sviđa, sumnjiva mi je, budno je, pratim, da, promatram, vrlo me interesuje sav taj odnos. Ne mislim da je pitanje gledaoca stiglo badava za Luku i nju, a i cela ta njena priča, kao razumeš, u smislu kao znam ja s kim se ona napolju druži, ja ne vidim što ona u toj La Familiji ima da radi. To je sve neki krimi Jimmy fazon, a ona ne vidim šta tu ima da traži, osim da mrsi muda oko Duda i uopšte mi se ne sviđa. Ja ti se sviđa Luka? Ne, Luka mi je skroz gotiva, malo pre sam ga naduvala. Luka mi je top s jedne strane, s druge strane, takođe mislim da vrlo dobro zna šta je reality. Da, da. Kaže, ništa nije gleda. Pa ja ne bih rekao. Živeo preko, tamo, vamo. Dobro, da, živeo preko, to ćemo da vidimo gde je živeo tačno preko. Sasnaćemo very soon, ali ne mislim da nije pratio reality, on mi je top. Međutim, ne znam šta ti kažem. Znaš, naprimer, svi smo ga upozorili da pazi na miksi, da se s njom ne zaleće, ne igra, on je tu kao super, pa je onda top sa mnom, pa je onda super sa mnom, pa kad sam ga ja naribala i odvela sa strane i rekla, odakle ti ovo znaš, šta, kako, jer mene u stvari pozadina zanima pirati Mateja. Da li je to što ja pretpostavljam Mateja kao i pirat ušao s nekom pričicom i ne slučajno krenuo na Aneli šatro simpatije i la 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 la, jer smo videli da ga je zbog jedne reči on je nju kao otkačio, a onda je posle tri dana najsurovije izvređao. Znaš, i svi su mi mnogi, mnogo fini i slatki, a niko mi se ne sviđa. Luka mi je top za druženje, za zezanje. Međutim, ume malo da bude onako too much. Malo nešto mnogo. Ako se zeza, onda pretera. Ako priča, onda kao izlaganje, znaš, kao, pa onda i tu nešto skrene s puta. Ne mislim da je ušao neobavešten uopšte. Reci mi, da li je Anđela Đuričić ubola u centar Mionu i Ša kada je ona rekla za crnim stolom da se Mioni dopada Gastas? Ne mislim. Ja stvarno ne mislim. Ja, ne pojma, mislim, ja to nisam primetila. Stvarno. Ne mislim tako. Ne mislim. Mislim da ih ona bocka, da ih nervira, da je sukob u pitanju. Kao što, vidiš, evo sad moram da se vratim, evo sad mi pade kad reče lični sukob. Kako su mene napali na nominacijama Bebica i Ša. Kažu, ti sad ovo iz ličnog sukoba s Milicom, kao komentariš ovako, nije tačno, s Milicom nem ništa. Nic sam se leto združila sa njom, a njih dvojice za ličnog sukoba sad gaze Terzo, a radili su isto. Šaj u prošle sezoni bio Sofija. Tako da ne znam šta tu nije jasno. Hvala ti, Maribel, na ovom razgovoru. Largate auramizmo. Hvala, šalo na stranu, Dušice, vraćamo se kod tebe. Komo je stas?